other ludzie, co najmniej ktoś wierzy. One przyciągają Kenemura. Ima jeden s lijeve strane ule učić u kuć. Viđe jednog. Pa stata tam vrata lijeva. Puške nema nigdje, ja. Ja sam unutra. I ja sam. Ima ko pušku? Imam ja. Nema. Čuvajte do kukca. Hajde Ante. Hajde kuće. Tu je šeti i šeti, ja. Jesam, 4-1. Kako je lakše igrati utra, Alahan? Boga. Puno lakše je. Evo ga tamo. Evo ga tamo. Čekaj, čekaj, ja silazim, silazim. O, čekaj, nije ušao, nije ušao. Aj sad. Aj, o ne. Ne, a bez uzim sljedeće. Možda bude tu taj, ne? Nije, nije. Zagano. Pozvat ovaj odmah, neće. Pozvat, pozvat. Samo dizajn u biti. Gdje je onaj džung? Evo ga vam, ima ovo. Panzerungrotet! O. Evo municije. Will doch jemand haben? O, jebot, prpadam. Moru sam da vidim jer pucava po 3 metka ili. A ćemo bacit municije. Kako hoćeš? A nemoj sad kad uzmiješ svoje oružje onda ba. A hoćeš uzeti ovo? Pantire hoće. Što ste bacili? Aj, niste ništa bacili, niste.
Evo ga. Ovdje se odmah napisao. Jesam Tajla na Panterom. Tako da mogu da ponesim... Ja, što idemo, hajmo. Na Panteru idemo. Deine Ausrüstungslieferung! Jesi pozvao? Jesam ja pozvao, samo da uđem. Das Gas breitet sich aus. Neue Sicherheitszone gefunden. Bin unterwegs. Hajmo u drugi, ima. Hajmo u drugi odmah. Čekaj, sjedem u drugi tamo. Nemamo kad trčat. Hajde, evo ti sve se. Baš. Luta mater. Luta lahat. Hajmo izaći ba na vrijeme, boga. Hajmo. Ma valjda će sad doći. Eto ga. Jel 30 sekundi. Dokle ćemo? Ma idemo ba, bježi je bud. Ubit će nas. Aj, gotovi smo. Evo ga, evo ga. Mrtvi smo. Ja sam, ja ću umrit. Nije ga. Gotov sam, nije. Oživit ću vas. Eto. Te teču ti. Ne mogu ni drone iskoristiti, ništa. A ti spraživio, Dina? Jebem ti metar i grom ti jebem. Jebem ti jebem usta. Jebem. Valjda ima, nije, nadam se da je nik stala. E vidim, vidim, vidim ja, vidim ja će, znači sam ja ponovo. Vidiš da ne im, a ima. A šta ima tu? Specialist alert! A, mene. A? Šta ima tu? Leo znači, a ja puške uzu. Njegove što on imao bacio. Šta ću ja jebim ima? Das Gas verbreitet sich! Je to neko pa da, stvrti. Ima li tamo ono? Ima li ovde, pasta. Feind in Gebiet! Evo ga kruži. Feind in Gebiet! Evo ga ovde iza. Feind in Gebiet! Ode pobježa. Ništa vas. Eno i gore nakon. Dvojica. Ode ja ljudi, uzeti ovaj motor i ode tamo, a vi hajte. Eto ga tu blizu. Gdje ćeš tamo? U zoni je. Ja, ja, ode ja u zoni. A vi hajte. Polako. Jer ovo je sklad ona, ne možemo svi na ovo. Gdje te mogu kupiti, znači odmah. Ej, jebik. Just see. Da ist eine Versorgungsstation! Da znao, gdje je sad.
Ovdje ima tim, čitam. Gdje? Označio sam, a... Sigurno čekaju ga. Jedino da ideš na auto i da pobjegneš. Nema te druge. Will doch jemand haben? Oder du bist mein Tor. Die Uhr tickt. Begib dich zum Ziel. Što to? A otko znam što uzijete? Ja rekao da uzmem ono, ajde. Evo i ovdje 40 metara od mene, 29. Pa pobjegne. Feindliche Drohne über uns! Zakrio sam, ja sam iskirao se. Pobio sam i sve trojice. Svaka čast. Da sam znao, došao bi tebi. Gdje ovaj drugi pobjeg, evo? To mađe. Feindliche Drohne über uns! Das Gas breitet sich aus! Neue Sicherheitszone gefunden! Evo tam, ali ima šalta dva u ljudi. Kopfgeldziel aktiv! Holt es euch! Auftragszeit abgelaufen! Feuer einstellen! Feindliche Drohne über uns! Aj, pa ima i neki obliz meni. Feindliche Drohne über uns! A, preskoč. Aj, pa da nije u helikopter. Izgleda. Pa ne mere me preskočiti, evo. Biš ovdje kod meni, samo se stvrši na drugoj strani. Jel imate koga tu? Aj, česte, braćo moja, čuvajte me. Feindliche Drohne über uns! Dajte mi pare ako ko umri da ga mogu živjeti gdje. Evo mene ga nas prati. Hoćio sam ja hus, ostav tu, hajde. Evo tima je ovdje. Feindliche Drohne über uns! Daj mi koga umiti da se malo napravim. Gdje se čuje kofer, ne znate. Gore na krovu.
Ja ne znam kako otići gore. Ovako. Sad nismo u zoni 100%. Das Gas weichert sich aus. Sicherheitszone verlegt. Ja, da opet uzeti sklad ovaj, vi hajte zajedno. Držite se jedan drugog. Du erhältst deine Ausrüstungslieferung. Pa u zoom. Pa da budete htio, ne morate sad. Da ostanemo u nekoj kući. Oj, šta, spade kutija nekakvi, bej. Hajde, Amara, hoš. Pa krenuo se. Viđa pobeža, ti moram ići. Eto te kam, auto iza tebe. Oho! Gdje? Evo dobro, povredio sam ga, ono, štit mu ga jebu. Je zgubio, Dina. Ne, feindliche Drohne über uns. Ne čujem mene. I've got you! Možda odio sam. Eno je iza, oj tam, trojica iza tebe odaše husom. Oj, presječaše put tud. Oduzet ja gost. Imaš li one plak? Sačekaj, sam da uzmem ja gost. Oj, upiše mi sleđa. Ne, ovdje ima upiš jedan. Jedi van hier. Kuvajte se. Oh fuck, evo Liza. Find in gebiet! Ja Liza. Ima to vidio sam, Ira, točke, hajte ovdje gdje sam ja. Dvojica mrtve. Ima još, paz ovdje za leđa. Oh fuck, jebim. Jedno gubio sam. Ovdje kod mene, gdje sam ja mrtav. Das Gas verbreitet sich. Schnell in die neue Sicherheitszone. Između vozova. Im Einsatzgebiet sind noch 25 aktiv. Eto ga vidiš iza. Feind hat eine verbesserte Zone gestartet. Wir sind ungeschützt. To. Bravo, svaka čast. Aj, oslijep me neko. Možda on, on mislim. Čuje se neko trči. Evo ga ti mi nas pasi. Fall. Trebao si Dino otić u kuću. Evo me iza tebe Dino ide. A, bježi zone, mogu stići. Bijaš Dino, Dino. Ej jebi ga, ovaj bajk 6 ubistava sam imao, ja sam bio dobar, aj štet. Ej jebi ga. Ej jebi ga. Aj kako nas jeba. Aj Dino, aj Dino. Pa jesmo bili dobro, gle ovo, 4-6-4, imali smo 14 kilova na štaj. Ideš ovdje iza kuće i nastaviš pravo, a joj, da rekao. Probaj rokat, kroz kuću tu, nema kut pobjeć tamo tog desna šta. Nemo ići još, ali ne stilo. Sjepti njega na vrijeme. Moram ovaj spod. Eto ga tu, vidiš. Gdje? Iza kuće. Aj, kako ti ga. Aj, čekao te sa zvoli. Zatvori jedna vrata. To, lakše ti, više se čuvaš tako. Jel, bit će na čistini. Dobro, napunio se malo. Nema veze, čekaj ti malo. Samo ide posle oko kuće. Okolo tamo, lijeve strane, da te štiti kuća. Požur.
E, tu lezi za zid ako ništa. Ima li zid? Neka imaš i desno u šume. Eto je. Pazi zona. Imaš desno, eto ga, tu ispred u zagrad, tam lijevo. Na kraj puta, vidiš ga leži, ubiši ga meščini. Jo, ide ti, ide tu zonu, ide tu zonu. Ide u zonu, ide u zonu, trči. Ide uz liniju, prat liniju. Oba, a, iza, ubiga, iza, ubiga, iza. Još trojica. Vas dvojica i još jedan. Eto ga desno, eto ga desno. Haj, haj u zonu, haj, haj u zonu. To, haj još, trči, nemoj stajati. To, e sad se okreni moraš. Okreni se, eto ga, lijevo. Tu je naša. Yes. Bravo. To, bravo. Mm. To je tu.